Oni počeli umijeći, brate, ja ne mogu da slušam, brate, sve od tamo. I sede onda na sunce, 5 minuta, znaš kako jako sunce, prejako. Palilo me, brate, nije bi dobro bilo. Još sako priđi uzme cigara, Slavice. Znam da je Marko Miljković kad bi on ustao, ja bi on znao kad bi ustao, ja bi tražio njega. Da, bi on meni odmah sigurno na prvi. Viš ti koje su to gluposti, brate, mi se družili u zadruzi dva i sad dolaze i kao Milan kao, znamo da ste vi kao Svice Draga. Da, rošt. Takve gluposti, brate. Rošt, jeste. Da se družim i sa jednom devojkom, pogotovo s tobom, koliko te znam i ovo. Jest. Mislim, to su takve gluposti, to nema veze baš sve. Nema ni, ni nikad u životu, brate, da. Nikad kakvih namera, ti bilo šta je, brate. Takve gluposti, da to nema dalje. Ali dobro, ja to razumem, tu smo, gde smo i... Ma naravno, jest. Nek. Hajde, dajte kupovinu, brate. Koliko sad? Skoro.